Vi ste se namerili na rivala koji je jako žilav, rekao bih. Međutim, i druga postava naše ekipe, ako tako smem da kažem, mlade rukometašice, ipak su bile za celo koplje bolje. Pa, trudile smo se stvarno u drugom poluvremenu kad smo ušle sve zajedno. Ta druga, tako reći, postava se pokazala kao da može da parira ovoj ekipi, a i jačima. Stvarno, timski rad nas je stvari doveo do ovog rezultata. Da li si svojom igrom zadovoljna? Pa u prvom poluvremenu jesam, u drugom baš i nisam, ali nadam se da će biti bolje. Treniramo, bit će super, super liga, pred nama je,